Tradicionalne trke Zmajevih čamaca održavaju se ovog vikenda na Adi Ciganliji. Tamo je naša Milica. Milica, dobro jutro ti želim. Kaži nam da li je sve spremno za početak i ko sve učestvuje? Marija, dobro jutro i tebi i svim našim gledaocima. Da, trke su već počele, trajale su i juče tokom celog vikenda. Ja ću u sledećim minutima razgovarati sa Anom Duduković koja je osvojila čak 3 medalje. Ana, moram da počnem uz ovaj zvuk kako i vi počinjete vaše trke. Ja ću da ti se pridružim ovde u čamcu, mogu ovako sa ove strane. Prvo čestitamo za medalje, drugo kako protiče se. Hvala mnogo na čestitkama, zaista sam ponosna što je moj klub Batski Zmajevi na državnom prvenstvu osvojio čak 4 medalje. Eto, prvaci države smo u 4 kategorije. Danas se nastavljaju trke, juče su bile trke na 500 metara, danas su na 200 metara. Takmičenje protiču u najboljem mogućem redu. Čujemo i pesmu. Tako je, to nam je Dragon Boat klub Zadar iz Hrvatske, oni imaju svoju pesmu. Evo sa njima su na sledećoj trci takođe klub Karlov iz Irske i još jedan klub Beodragons iz Beograda. Pored domaćih klubova, ove godine imamo i ekipe iz Republike Srpske, zatim ekipe iz Hrvatske, iz Irske, iz Rumunije. Ko se sada takmiči? Evo videli smo da je počela trka. Da, sada je miks ekipa. Koliko ja vidim, jedna ekipa je iz Beograda, a jedna je ekipa iz Rumunije. Navijati za naše. Naravno, uvek navijamo za naše. Ali dobro, želimo da nam gosti dođu i sledeće godine, pa neka osvoje i oni neku medalju, ali ne moraju baš zlatnu. Evo, trka traje do ovih žutih ovde, jel? Tako je. Danas su trke sve na 200 metara i ovo je finiš sada. Vidimo ko će pobediti. Najveći broj zavesla je sada i sva snaga. Levi ili desni? Mi smo ovi svetliji dresovi. Staza bliža nama. I jesmo pobedili? Sad ćemo da vidimo šta će da kaže voditelj. Baš je bilo tesno, možda će biti i fotofiniš u pitanju. Pa hvala, Ana. Evo, nismo baš sigurni ko je pobedio, možda čujemo do kraja ovog uključenja, mi ćemo svakako ostati da navijamo, a pozivamo i sve da dođe ovde na Adi Ciganliju, da navijaju za naše ekipe. Divan je dan, Marija. Jeste, da, divno, zaista. Hvala ti, Milici.